Čaša Hristova. Iskala su dva ljubljena učenika Hristova presto slave od Gospoda. On im je darovao čašu svoju. Čaša Hristova su stradanja. Čaša Hristova pruža na zemlji svojim pričasnicima učešće u blagodatnom carstvu Hristovom, priprema za njih na nebu prestole večne slave. Svi smo mi bez odgovora pred čašom Hristovom. Niko ne može da se žali na nju, da je odbije. Nju je prvi ispio onaj koji je zapovedio da je probamo. Drvo poznanja dobra i zla, ti si ubilo u raju naše rodonačelnike, tako što se ih sablaznilo prelestima čurnog naslađivanja i prelestima razuma. Hristos, iskupitelj poginulih, doneo je na zemlju palima i izgnanima svoju spasonosnu čašu. Gorčina te čaše uništava u srcu prestupničko, ubistveno grešno naslađivanje. Iz nje obilno smirenje koje se neprestano toči, umrtljuje gordi telesni razum, a koje piješ sa verom i trpljenjem, onda ti se vraća večni život, oduzeti i oduziman od nas, zbog toga što smo probali zabranjeni plod. Čašu Hristovu, čašu spasenja primiću. Čaša se prima kada hrišćanin podnosi zemaljske nevolje sa smirenom umljem, koje uzima iz Evanđelja. Sveti Petar je potegao nož i jurnio da brani Gospoda, opkoljenog zlotvorima, ali najkrotkiji Gospod Isus rekao je Petru: stavi nož u korice, čašu koju mi je dao Otac, zar da je ne popije. I ti, kada te opkole nevolje, govori radi utehe i ukrepljenja svoje duše: čašu koju mi je dao Otac, zar da je ne popijem. Gorka je čaša, pri samom pogledu na nju nestaju sva ljudska razmišljanja. Zameni razmišljanja verom i ispij hrabro gorku čašu. Pruža ti je Otac sve blagi i premudri. Čašu nisu pripremili ni Fariseji, ni Kajafa, ni Juda, ne pružaju je Pilat i vojnici njegovi. Čašu koju mi je dao Otac, zar da je ne popijem. Zlo smišljaju Fariseji, izdaje Juda, Pilat naređuje nezakonito ubistvo, izvršavaju ga vojnici rimskog namjesnika. Svi su oni pripremili sigurnu pogibiju sebi svojim zlodelima. Ne pripremaj ti sebi pogibiju isto toliko sigurnu, zlopamćenjem, željom za osvetom i zamišljanjem osvete, negodovanjem na svoje neprijatelje. Otac nebeski je sve moguć, sve vidi. On vidi tvoje nevolje i da nalazi da je potrebno i korisno da odvrati od tebe čašu, on bi to sigurno uradio. Gospod je, svedoče i pismo i crkvena istorija, u mnogim slučajima dopuštao nevolje na ljubljene svoje i u mnogim slučajima otklanjao nevolje od ljubljenih svojih saobrazno nedokučivim sudovima svojim. Kada se pred tobom pojavi čaša, ne gledaj na ljude koji ti je pružaju. Podigni svoje oči prema nebu i reci: čašu koju mi je dao Otac, zar da je ne popijem. Čašu spasenja primiću. Ne mogu da odbacim čašu, taj zalog nebeskih večnih blaga. Poučava me trpljenju apostol Hristov. Kroz mnoge nevolje valja nam ući u carstvo Božje. Zar da odbacim čašu, to sredstvo za dostizanje, za razvijanje tog carstva u sebi. Primit ću čašu, taj dar Boži. Čaša Hristova je dar Boži, jer vama je darovano, pisao je veliki Pavle Filipanima, za Hrista ne samo da verujete u njega, nego i da stradate za njega. Ti primaš čašu očito iz ruku čovečih. Šta te se tiče da li pravedno postupaju ti ljudi ili nezakonito? Tvoje je da postupaš pravedno, po obavezi Isusovog sledbenika. Sa blagodarenjem Bogu, sa živom verom da primiš čašu i da je hrabro ispiješ do dna. Dok primaš čašu iz čovečih ruku, seti se da ona nije čaša samo nevinog, nego i sve svetog. Kada se toga setiš, ponovi za sebe i za tebi slične stradalnike, grešnike, reči blaženog i razboritog grešnika koje je on izgovorio kada je bio raspet sa desne strane raspetog Bogočoveka. Mi primamo po svojim delima kao što smo zaslužili.
Sjeti me se, Gospode, kada dođeš u carstvo svome. Zatim se obrati ljudima i reci im, ako nisu u stanju da razumeju i prime tvoje reči, onda ne stavljaj čiste bisere smirenja pod noge onih koji ne mogu da ih procene, i reci mišlju i srce. Blagosloveni ste vi, oruđa pravde i milosti Božje, blagosloveni od sada i do veka. Time ćeš samo ispuniti evanđelsku zapovest koja govori: ljubite neprijatelje svoje, blagosiljajte one koji vas kunu. Pomoli se za njih, Gospodu, da bi za uvrede i ponižavanja koje su ti naneli dobio prolazne i večne nagrade, da bi to što je učinjeno nad tobom bilo na sudu Hristovom uračunato u vrlinu samim počiniocima. Čak i ako tvoje srce neće da postupa tako, primoravaj ga, jer nebo možeš da naslediš jedino ako prisiljavaš svoje srce da ispunjava evanđelske zapovesti. Ako nećeš tako da postupaš, onda nećeš biti sledbenik Gospoda Isusa Hrista. Pomno uđi u sebe i razgledaj da nisi našao drugog učitelja, da li si se njemu pokorio. Učitelj mržnje zove se đavo. Strašno zlodelo je vređati, tlačiti bližnje. Užasan zločin je ubistvo. No ako neko mrzi svoga gonitelja, klevetnika, izdajnika, ubicu, gaji zlopamćenje prema njima, sveti im se, onda je njegov greh veoma blizak njihovom grehu. Zaludu taj drugima pokazuje kako je on pravednik. Svaki koji mrzi brata svojega jeste čovjeko ubica, objavio je ljubljeni učenik Hrista. Živa vera u Hrista poučava da primamo čašu Hristovu, a čaša Hristova uliva u srca svojih pričesnika nadu u Hrista. Nada u Hrista daje srcu snagu i utehu. Kakva je muka, kakva je adska muka žaliti se, roptati je na odozgo pred određenu čašu. Pred Bogom su grešni ropot, netrpeljivost, malodušnost, a naročito očajanje, nakazna čeda prestupničnog neverovanja. Grešan je ropot na bližnje. Oni su oruđa naših stradanja. Tim grešni je ropot kada čaša silazi nama pravo s neba, od desnice Božje. Ako piješ čašu i pri tom blagodariš Bogu, blagosiljaš bližnje, onda si dospeo u sveti počinak, u blagodatni mir Hristov, i od tada se naslađuješ u duhovnom raju Božjem. Ništa ne znače sama po sebi privremena stradanja. Mi im dajemo značaj našom privezanošću za zemlju i za sve propadljivo, našom hladnoćom prema Hristu i večnosti. Trpiš gorčinu i odvratni ukus lekova, trpiš mučno sečenje i paljenje delova tela, trpiš dugotrajno izmaranje glađu, dugotrajnu vezanost za sobu, trpiš sve da bi vratio poljuljano zdravlje telu, koje će se, i kad ga isceliš, opet neizbežno razboleti, neminovno umreti i istruliti. Pretrpi gorčinu čaše Hristove, jer donosi isceljenje i večno blaženstvo tvojoj besmrtnoj duši. Ako ti se čini da je čaša nepodnošljiva, smrtonosna, onda znaj da te time ona izobličava. Kažeš da si Hristov, a nisi Hristov. Za istinske Hristove sledbenike čaša Hristova je čaša radosti. Sve te apostole su izbili pred starcima judejskim, no oni su otišli iz Sinedriona radujući se što su se udostojili da podnesu sramotu za ime njegovo. Pravedni Jov je čuo gorke vesti. Vest za vešću stizala je da udara u njegovo tvrdo srce. Posljednja vest bila je najteža. Sve sinove i sve kćeri njegove zadesila je nasilna, iznenadna, okrutna smrt. Od silne žalosti pravedni Jov je razdro svoj plašt, posuo glavu pepelom, a onda od dejstva u njemu žive pokorne vere, pao na zemlju, poklonio se Gospodu i rekao: go sam izašao iz utrobe matere svoje, go ću se i vratiti onamo. Gospod dade, Gospod uze, da je blagosloveno ime Gospodnje. Poveri se u prostoti srca onome koji je i kosu na glavi tvojoj svu izbrojao. On zna koliko treba da bude isceljujuća čaša koja će ti biti pružena. Često gledaj na Isusa. On je pred svojim ubicama kao bezglasno jagnje pred onima koji ga strižu.
On je predat smrti kao krotka ovca na zaklanje. Ne skidaj s njega oči i razblažit će tvoja stradanja nebeska, duhovna sladost. Rane Isusove iscelit će rane tvoga srca. Ostavite se toga, rekao je Gospod onima koji su hteli da zaštite u Getsemanskom vrtu, a onome koji je prišao da ga sveže, iscelio je odsečeno uho. Ili misliš, prigovorio je Gospod Petru koji je pokušao da nožem odvrati od njega čašu, da ne mogu umoliti sad oca svoga da mi pošalje više od 12 legiona anđela. Za vreme nevolja ne išti pomoć čoveću, ne gubi dragoceno vreme, ne troši snage svoje na traženje te slabe pomoći. Očekuj pomoć od Boga. Na njegov mig, u svoje vreme, prići će ti ljudi i pomoći će ti. Čutao je Gospod pred Pilatom i Irodom, nije se uopšte pravdao. I ti se ugledaj na to sveto i mudro čutanje kada vidiš da ti tvoji neprijatelji sude sa namerom da te obavezno osude, da te sude samo zato da bi maskom suda prikrili svoje zle namere. Kako god da se pred tobom pojavi čaša uz prethodno upozoravajuće postepeno gomilanje oblaka ili pak na jednom nošena svirepim vihovorom, govori za nju Bogu, da bude volja tvoja. Ti si učenik, sledbenik i sluga Isusov. Isus je rekao, ko meni služi, za mnom neka ide, i gde sam ja, onda će i sluga moj biti. A Isus je proveo zemaljski život u stradanjima. Njega su gonili od rođenja do groba. Njemu je zloba od samih pelena njegovih pripremila nasilnu smrt. Nije se zloba nasitila ni kad je dostigla cilj. Upinjala se da i samo sećanje na njega zbriše sa lica zemlje. Stazom prolaznih stradanja prošli su u blaženu večnost za Hristom svi njegovi izabranici. Mi ne možemo da prebivamo zajedno sa njima u duhovnom stanju zato što ostajemo u telesnim nasadama. Upravo zato Gospod neprestano predaje svojim ljubljenima čašu svoju, njome podržava u njima umrtvljenost za svet i sposobnost da žive životom duha. Rekao je prepodobni Isak Sirijski. Čovek o kome se posebno brine Bog poznaje se po žalostima koje mu se neprestano šalju. Moli Boga da otkloni od tebe svaku napast, svako iskušenje. Ne treba se drsko bacati u more nevolja. U tome je gordo uzdanje u samog sebe. No kada nevolje dođu same po sebi, nemoj se uplašiti. Nemoj pomisliti da su došle slučajno, sticajem okolnosti. Ne, dopustio ih je nedokučivi promisao Božji. Pun vere i njenih plodova, hrabrosti i velikodušnosti, plovi neustrašivo kroz mrak i buru koja zavija prema mirnoj luci večnosti, jer te nevidljivo vodi sam Isus. Pobožnim i dubokim razmišljanjem izuči molitvu koju je Gospod prinosio ocu u Getsemanskom vrtu u preteškim trenucima pred svoja stradanja i krsnu smrt. Tom molitvom dočekuj i pobeđuj svaku nevolju. Oče moj, molio se Spasitelj, ako je moguće, neka me mimoiđe čaša ova, ali opet ne kako ja hoću, nego kako ti. Moli se Bogu da udalji od tebe napasti i ujedno se odriči svoje volje, kao grešne volje, slepe volje. Predaj sebe, svoju dušu i telo, svoje i sadašnje i buduće okolnosti, predaj bliske srcu, bližnje tvoje svesvetoj i premudroj volji Božje. Bdite i molite se da ne padnete u napast, jer je duh srčan, ali je telo slabo. Kada te skole nevolje, moraš češće da se moliš, da bi privukao sebi naročitu blagodat Božju. Jedino pomoću naročite blagodati možemo da satiremo sve prolazne nesreće. Kada dobiješ od Ozgo dar trpljenja, pažljivo straži nad sobom da bi sačuvao, da bi zadržao u sebe blagodat Božju. Neće se tada greh neprimetno prikrasti u dušu ili telo, ni odgoniti od nas blagodat Božju. Ako pak zbog nemara i rasejanosti pustiš u sebe greh, naročito onaj kome je tako sklono naše slabo telo, koji pogani i telo i dušu,
onda će blagodat odstupiti od tebe, ostavit će te samog ogoljeno. Tada će nevolja, dopuštena radi tvog usavršavanja i spasenja, surovo napasti na tebe, potrešće te tugom, uninijem, očajem, jer imaš dar Boži, ali i potrebnu pobožnost prema daru. Pohitaj da iskrenim i odlučnim pokajanjem povratiš srcu čistotu, a čistotom dar trpljenja, jer on, kao dar Duha Svetoga, počiva jedino u čistima. Sveti mučenici su pevali radosnu pesmu u peći užarenoj, i dok su išli po klinovima, po oštrici mača, dok su sedeli u kotlu ključale vode ili ulja. Tako će činiti i tvoje srce, kad privuče sebi molitvom blagodatnu utehu i dok bude čuvalo tu utehu straženjem nad sobom. Ono će i ljutim nesrećama i nevoljama pevati radosnu pesmu zahvalnosti i blagodarenja Bogu. Očišćen čašom Hristovom, um postaje svedok duhovnih viđenja. On počinje da vidi sveobuhvatni, za telesne umove, nevidljivi promisao Božji, da vidi zakon propadljivosti u svemu propadljivom, da vidi svima blisku neobuhvatnu večnost, da vidi Boga zbog velikih dela njegovih u stvaranju i obnovi sveta. Zemaljski život mu izgleda kao kratkotrajno stranstvovanje, njegova događanja kao snoviđenja, njegova blaga kao kratkotrajna optička varka, kratkotrajno, pogubno sablažnjavanje uma i srca. Kakav je plod privremenih nevolja koji one donose radi večnosti? Kada je svetom apostolu Jovanu bilo pokazano nebo, jedan žitelj neba upitao ga je, pokazujući nebrojeno mnoštvo naroda, svetlog, obučenog u haljine bele, koji je pred prostorom Božijim slavio svoje spasenje i blaženstvo. Ovi, obučeni u bele haljine, ko su i otkuda dođeš? I rekoh mu, gospodaru moj, ti znaš. I reče mi, ovo su oni koji dođeše iz nevolja velike i opraše haljine svoje i ubeliše ih u krvi jagnjetovoj. Zato su pred prestolom Božijim i služe mu dan i noć u hramu njegovom. I onaj koji sedi na prestolu obitavaće na njima. Neće više ogladnjeti, niti će više ožednjeti, i neće ih peći sunce, niti kakva žega. Jer jagnje, koje je nasred prestola, napasat će ih i vodit će ih na izvore voda života. I ubrisat će Bog svaku suzu sa očiju njihovih. Otuđenje od Boga, večna muka u paklu, večno opštenje sa đavolima i đavolu sličnim ljudima, plamen, studen, mrak, pakla, to je dostojno da se naziva nevoljom. To je zaista nevolja velika, užasna, nepodnošljiva. Do velike, večne nevolje dovode zemaljske naslade. Od te nevolje zaštićuju, spasava čaša Hristova kada se ona pije sa blagodarenjem Bogu, sa slavoslovljenjem sveblagog Boga koji u gorkoj čaši privremenih nevolja pruža čoveku svoju bezgraničnu večnu milost.